Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Urbani Puls. Tradicija i istorija našeg naroda je itekako bitna, posebno ona tradicija koja nas veže za kulturno-umetnička društva, koja su veoma popularna na našim prostorima, ali koja su veoma uspešna bilo da nastupaju u našoj zemlji ili u regionu, pa čak i u svetu. Večeras ćemo pričati o kulturno-umetničkom društvu iz Kosovske Mitrovice. Zapravo, oni imaju veliku, dugu tradiciju, veoma dugo postoju u našem gradu, a to ćemo kasnije saznati i od naše gošće malo detaljnije. Zato ostanite uz nas, idemo na dve muzičke numere, zatim se vraćamo ponovo u studiju i večera ćemo pričati o kulturno-umetničkom društvu Kosovski Božur iz Kosovske Mitrovice, a razgovarat ćemo također, eto kao što sam rekao, o tradiciji ovog kulturno-umetničkog društva i o njegovoj dugoj istoriji. Tako da ostanite uz nas. I evo, poštovani gledaci, kao što sam i rekao na samom početku, sada smo stigli i do naše večerašnje gošće. Večera ćemo pričati o gradskom kulturno-umetničkom društvu koji ima dugu istoriju, a koliko je kulturno-umetničko društvo iz Kosovske Mitrovice bitno za naš grad, ali svakako za očuvanje naše tradicije na severu Kosova i Metohije. Večera ćemo pričati sa Sanjom Bogosavljević, koja je dugogodišnji član kulturno-umetničkog društva Kosovski Božur, jel da? Nisam ništa pogrešio, jel da? Ćao, Sanja, kako si, jel si dobro? Dobro, hvala na pitanju, a ti kako si? E, pa nije loše, evo malo radimo, a malo ćemo večeras i da pričamo. Pazi, zvao sam tu emisiju zato što znam da kulturno-umetničko društvo Kosovski Božur obeležava jedan bitan jubilej, možemo slobodno reći, da dugo godina već unazad postoje, a eto ti ćeš mi reći koliko je to tačno godina. Pa mi postojimo više od 120 godina. I kao najstariji kud na ovim prostorima smo, čuvamo tu tradiciju, borimo se za kulturu, da prikažemo najbolje, nešto najbolje što imamo ovde u Kosovskoj Mitrovici. I to je to. Da. Koliko je kud bitan za naš grad? Ja mislim da i tekako jeste, zato što koga god da pitamo, bilo kog stanovnika Kosovske Mitrovice, da pitamo da li zna neko kulturno-umetničko društvo iz Kosovske Mitrovice, sigurno će reći Kosovski Božur, baš zbog toga što eto, ima drugu tradiciju od već eto, 120 godina. Za tih 120 godina koliko se to ljudi promenilo, koliko je tu bilo godišnjih koncerata, koliko je bilo nastupa, koliko je bilo drugih stvari, ali... Ajde, ti si nekako tu već, evo, unazad dugo godina. Rekla si mi pre ove emisije da si u petoj ili šestoj godini si krenula sa folklorom. Da, krenula se bavim folklorom. Jel se sjećaš tog trenutka kada si ti došla na probu folklora i kada si se upoznala tamo sa ljudima koji su tada održavali probe? Kako je to tebi tada izgledalo? Jel se sjećaš tog trenutka? Da, naravno, kako ne. To je bilo pre davnih 19 godina. 19 godina. Da, toliko se bavim folklorom. Folklor stvarno volim. To sam od uvek volila nekako. Da, to je urođeno u meni ili kako god. Došla sam, ta prva proba, prvo nešto, kao sve u životu je teško, da. Ali uklopila sam se, imala sam prijatnu atmosferu, prijatan ugođaj, tako da baš sam bila generalno zadovoljna. Da. Zadovoljna i prihvatili su me sasvim odlično. Eto, da. Kao svaki početak, teško je bilo u smislu nekog učenja, nisam znala šta me čeka. I sve to, ali je bilo jako zanimljivo i brzo sam se uklopila i dan danas evo. Tu si. Tu sam. Ali ono što je bitno tada kada dođeš kao neka devojčica koja ima 5 ili 6 godina, ti tada nemaš pojma šta je folklor. Ha. Ti si negde to videla, neko ti je nešto tada rekao od roditelja, od ne znam, prijatelja, porodice, potpuno nebitno. I ti si tada došla i krenula si nešto i tu se verovatno stvorila ta ljubav već posle verovatno prve druge probe. Nije pa mogla... da, ja sam od uvek volila da igram. Ja sam uvek tako trčkarala, igrala i to mi je nekako uvek bilo zanimljivo, još kao mala. Tako da kad sam došla, brzo sam se uklopila, lepo su me primili i brzo sam i naučila i jednostavno rođena sam za to i stvarno volim. Međutim, sigurno tada na početku je trebao neko malo da ti objasni kako to sve izgleda, kako se neki koraci prave, pa verovatno je to bilo tada tebi teško u tom trenutku ili možda lako. Jel se sećaš svoje prve neke koreografije koje si tada vežbala? Pa jeste, bilo je teško. Mislim, ono neko čudo, šta je ovo sad... Ali dobro, to su neki osnovni koraci, počeci, šetnjica lagana, da. Pa onda o tom potom.
Ali smo išli sve teže. Sve je bilo pozitivno, teže, da. Teže, da. I baš zato, eto, nekako se sada stižemo do tog pitanja, a to je da, eto, kako to izgleda danas, kada neko posle punih 19 godina u kulturno-umetničkom društvu, posle toliko odigranih igara, posle toliko koreografija, nastupa, tu više treme, verujem i da nema, to neću ni da te pitam. Ali kako to izgleda danas, kada dođeš u kulturno-umetničko društvo Kosovski Božur, kada kažu tamo, e, slušaj, od danas radimo novu koreografiju, pripremamo se za ovaj festival, onaj za ovaj koncert ili onaj koncert. Je li lako sada to prisvojiš ili jednostavno ipak treba malo vežbe, treba isto i dalje truda? Pa uvek treba vežbe. Jel'a? Mi jesmo posle ovoliko godina i profesionalci, mogu slobodno to reći, ali uvek nešto, strah od nečeg novog i to, ali ubrzo se uklopimo i uvek nekako se postavimo tom zadatku na profesionalan način. Baš tako, znači nema nekih velikih problema da se vi uigrate? Pa ne, jednostavno scena je naša, kad izađemo to je nešto najbitnije, da mi osvojimo, šarmiramo narod koji je došao da podrži nas i da nas gleda kao najbitnije faktore u tom trenutku. Meni je nekako uvek onako fascinantno kada imate godišnji koncert ili kada su određeni festivali u našem gradu, pa naravno Kulturno-umetničko društvo Kosovski Božur nastupa. Uvek mi je bilo interesantno da pratim kada igrate svi kao jedan i uvek sam onako razmišljao kako se oni tako sinhronizuju da svi u istom trenutku igraju, da se svi u istom trenutku pomere napred, nazad, levo, desno, kako oni to rade. Međutim, shvatio sam da tu sigurno treba puno truda, puno vežbe, da verovatno kada dobijete neku novu koreografiju, da mu u tom trenutku da ste totalno nesinhronizovani, pa onda kasnije vežbate, popravljate te svoje greške koje ste stvarali, ali kad smo već kod raznih festivali, kada smo već kod raznih eto tih takmičenja gde ste učestvovali i raznih koncerta, da li imate neke baš jake pripreme pre nego da učestvujete na tim koncertima, na tim dešavanjima, ili jednostavno je sasvim dovoljno da vi završite sa tim probama, vi ste uvežbani, to je to, ili imate neku dodatnu probu koja će da vas na neki način to pripremi? Pa mi inače imamo tri puta nedeljno probe, te probe obično traju 2 do 3 sata, sve zavisi od našeg umora, ali maksimalno se trudimo da to što duže, što bolje i lepše izgleda, međutim kada su u pitanju neka takmičenja, nastupi, pripremamo se svakog dana. Bravo. I onda nemamo ograničeno vreme. Došli ste, vežbate, kad je to usavršeno? Da, kad je to skroz na profesionalnom nivou, onda... Koliko je bitna kondicija u folkloru? Verovatno da jeste. Da, da. Veoma je bitna jer bez kondicije ništa. Moramo biti jaki i spremni jer to je nešto što nam oduzima i mnogo energije. Ali ipak to neko druženje nas ispuni i pre i posle i u toku probe, tako da smo... Znaš kako, ja imam jednog prijatelja koji je isto dugo godinu u jednom kulturno-umetničkom društvu i kada smo pričali, tako onako sednemo nekad pijemo kafu i pričamo, i ja ga pitam, kažem, čoveče, tebi igra traje prosječno neki 10 minuta, više manje. Pa da. Kažem, ti 10 minuta si konstantno trčiš, skačeš, levo, desno, napred, nazad, kažem, kako ti to izdržiš? On kaže, pa lepo, ne znam, svi imam kondiciju, kaže, vežbamo mi to stalno, da ti je to kao skroz lagano. Ja kažem, pa čekaj bre, pa tebi teretana ne treba. Kaže, ne, totalno imam dobar kondicioni trening, tako da meni uopšte nije potrebna teretana. I onda ja stanem i razmišljam, pa to stvarno i jeste tako. Zato što je cijelo telo nekako u pokretu, cijelo telo vežbaš, mišići rade neverovatno, pogotovo trbušni, nožni, tako da verujem da vam teretana uopšte i nije potrebna. To nije, mi se tamo istrošimo dovoljno da nam je to sasvim okej. Da, ali kada eto neko kada te pita sada, pogotovo neko ko želi da bude član kulturno-umetničkog društva, na primjer eto Kosovski Božur, i kada te pita na primjer neko, e, Sanja, reci mi šta je to najlepše, a šta je najružnije u folkloru, šta bi ti rekla? Najlepše je to neko upoznavanje, ta druženja, sklapanje prijateljstva, sve je to nekako prelepo. Sve je to neki plus, jel da? Da, kako ne. Verovatno ste ta prijateljstva stvorili i u KUD-u, ali verovatno i na raznim putovanjima gde je KUD učestvovao. Ja znam da ste, ja mislim da ne postoji država u regionu u kojoj niste bili, u kojoj niste nastupali, u kojoj niste stvorili neka prijateljstva, i možda su to bitna prijateljstva između tih KUD-ova sa raznih strana, iz raznih gradova i raznih država u našem regionu. I mislim da je prelepo kada odete, na primjer, u Crnu Goru, prikažete igre sa Kosova i Metohije, kada se tamo sprijateljite sa raznim ljudima koji takođe učestvuju u njihovim
kulturno-umetničkim društvima, tako da mislim da je to jedno veliko bogatstvo, zar ne? Ali kad smo kod putovanja, verovatno si učestvovala na bezbroj putovanja koje je kulturno-umetničko društvo organizovalo i neću da te pitam gde si sve bila, zato što niti sama ne znaš gde si sve bila, ali po čemu su posebna ta putovanja na kojima idete? Pa mi pre svega idemo za nekog druženja, upoznavanja i svega toga, sklapanje prijateljstva koje naravno to ostane za ceo život, a posle i takmičenje za nekom nagradom, za nešto da budemo najbolji, a to smo dosta puta i dobili, ta neka priznanja, tako da to je nešto najbitnije. Uopšte vam nije problem da putujete do, ne znam, do Crne Gore ili Bosne i Hercegovine? Ne, 12-13 sati, to je upravo bukvalno kao sat, dva, jer nama u putu baš brzo vreme prolazi, mi se družimo, igramo, pevamo, bukvalno kao da smo negde u nekom klubu. Da, ali eto, kada smo već kod tih putovanja, na tim putovanjima ste sigurno eto bili uspešni, sama si rekla ste mnogo puta uzimali prve nagrade, što je itekako pohvalno, jer opet tradicija 120 godina jednog kulturno-umetničkog društva sa prostora Kosova i Metohije, itekako velika cifra i velika brojka i ko zna koliko je tu bilo nagrada, priznanja, zahvalnica, sklopljenih prijateljstava, ali kada govorimo o saradnji kulturno-umetničkog društva Kosovski Božo sa ostalim društvima, kako izgleda ta saradnja? Kako se snalazite, u kakvim ste odnosima sa ostalim kulturno-umetničkim društvima s prostora eto Kosova i Metohije, ali svakako i centralne Srbije? Pa mi ovde na Kosovu vrlo lepo sarađujemo. Nema nas nešto mnogo, ali tih par kudova stvarno smo svi u odličnim odnosima, pomažemo jednim drugima, uvijek izlazimo u susret kada negde neko zahvali, neki igrač, nešto, tako da smo nošnja, tako da smo u tom smislu itekako ispunjeni i dopunjavamo jedne druge. Bravo. Ali sada, kada neko želi da bude deo kulturno-umetničkog društva i kada želi da dođe na vašim probama, i sad, na primjer, ja nemam pojma kako izgleda proba. Eto, ja već imam toliko godina koliko imam i više nemam 5, nemam 10, a nemam ni 20 i želim da budem sada deo kulturno-umetničkog društva i naravno vi ćete mene prihvatiti, zašto da ne. Da, ali kako će izgledati moja proba na početku? Šta je ono što ću ja prvo naučiti kod vas? Pa prvo osnovne korake od same te šetnje, čačka, moravca, nešto najosnovnije, pa dalje koreografije, sklapanje tih nekih igara. Ali mi uvek prihvatamo rado nove članove i oni se uvek lepo osećaju kod nas, prijatno su prihvaćeni, tako da uvek su svi zadovoljni. Super. Znači, postoji neka veoma laka koreografija, ali također postoji neka teška koreografija, ili da? Pa da. Koja je po tebi nekako najteža koreografija za tebe, gde ti prvi put kad si to probala rekla si, ja ako ja ovo naučim, ja sam najbolja u kudu? Pa najteža koreografija je po meni Crna trava. To je koreografija gde ja igram solo tačku i to je bilo za mene nešto novo. Kako ću ja sama izaći na scenu, treba sama šarmirati taj narod. Ako pogrešim nešto primetit će. Da, ja sam glavni akter toga, tako da mi je taj uvodni deo koreografije bio nekako najteži, ali odgovorno sam pristupila tom zadatku i jako sam zadovoljna. Eto sad, kada si rekla da si imala puno nastupa i kada si rekla da si nekada na sceni čak i bila sama, neki put naravno sa svim tvojim drugarima i drugaricama iz kuda, jel pamtiš neki nastup koji je za vas bio nekako ono gde ste bili najbolji, gde ste sami bili ponosni na sebe, a pamtiš li neki nastup gde, eto, lepo je to bilo, međutim, možda ste mogli malo više i malo bolje nešto da uradite? Pa nekako najteže je nastupati u svom gradu. Zato što pred našom publikom treba se najbolje pokazati i nekako najveću odgovornost osjećamo prema ljudima iz Kosovske Mitrovice jer oni nam pružaju tu mogućnost i za putovanja i veoma smo im zahvalni i onda nekako to mi je ono najteže, a i ujedno i najbitnije. Da. Jer predstaviti se svom narodu na najbolji mogući način je prosto nevjerovatno i najteže, ali... A kakvi su komentari onda naših građana? S obzirom da, rekao sam i pre na samom početku emisije, da ja mislim da nema osobu u Kosovskoj Mitrovici koja ne poznaje i koja nije čula za Kosovski Božur. Verovatno, barem svi, eto, naši građani su barem na jednom koncertu bili. Ja sam bio na 10, a mogu da zamislim neko ko malo više od mene voli folklor, koliko je on puta bio. Tako da, verovatno,
vas svi znaju, ali kakvi su komentari građana kada završite vašu tačku, kada siđete sa scene, pored toga što eto vam priđu, verovatno priđu se slikaju s vama jer onako interesantni ste u nošnjama, kakvi su to komentari koje dobijete? Pa uvijek su pozitivni komentari i uvijek nekako nam prilaze dečica. One su nekako najviše oduševljeni zato što ono, zanimljiva im je nošnja, ta igra, pesma, sve muzika, to im je veoma zanimljivo. Tako da... Uglavnom su građani uglavnom, zadovoljni. Da, su zadovoljni, prezadovoljni, dobijemo velike aplauze. Naravno, posle svakog nastupa traže bis, a to je ponovno da, igranje. To je neko finalno veče, da. To je neki najveći uspjeh gdje mi osjetimo od publike, tako da... Bravo. E, ali rekla si mi, evo, sama si sada rekla da deca vole da vam priđu i da se slikaju sa vama, da vam postave neko pitanje. Verovatno zato ste i stvorili saradnju sa predškolskom ustanovom iz Kosovske Mitrovice, gdje deca dolaze i gdje, eto, decu ste upoznali kako izgleda folklor, kako izgledaju naše tradicionalne igre, kako izgleda nošnja. Pa tako veliki broj dece se odazvao tom pozivu i sada su deo Kulturno-umjetničkog društva Kosovski Božur, jel da? Jel možete mi nešto više reći o tome kako ste ostvarili saradnju i kako su ta deca prihvatila, eto, KUD, kao KUD? Pa na koncertima smo osjetili tu potrebu da deci pružimo priliku da i oni se oprobaju u tome. I onda smo ostvarili saradnju sa predškolskom ustanovom Danica Jaramaz i tu imamo dosta dece, imamo četiri grupe. Da, od ponedjeljka do četvrtka oni svakog dana vežbaju po sat vremena dnevno. Da, tu ih uvodimo u samu kulturu, tradiciju našu, u nošnju, kako to izgleda, kako treba da izgleda na sceni, ti neki počeci, osnovni koraci, muzika, pesma. To je nešto što ih ispunjava i nekako zadovoljno su, baš svi lijepo slušaju. I mislim da je to među njima... I jedva čekaju svakog puta kad će proba, kad će proba. Svakog puta su zadovoljni i tako da i mi smo zadovoljni sa njima zajedno. Verujem da je njima glavna tema kasnije u obdaništu i u predškolskoj ustanovi tada priča o folkloru, da pričaju šta su igrali, kako su se zabavili, koga su upoznali tamo. Tako da je idealna prilika eto, za decu Kosovske Mitrovice da pored toga što mogu da se bave naravno svim raznim sportovima, da eto, čuvaju tradiciju od malih nogu i da budu deo jednog i tekako velikog kulturno-umjetničkog društva sa dugom tradicijom. Međutim, kada dođu ta mala deca, oni imaju koliko, 5-6 godina, jel da? Koja je prva igra s kojom će se eto, susresti sada? Pa sutra zvanično počinjemo sa radom u obdaništu i deca su, pre svega treba da se upoznamo s njima, da im predstavimo šta je to folklor i onda lagano krećemo sa, nekom šetnicom, laganim koracima. I onda će tako zavoliti sigurno folklor i onda će doći do neke najkomplikovanije igre kao što si došla ti. Da. Kako 19 Da. Prošle godine smo isto imali grupu u obdaništu i ta deca su dalje nastavila sa igrom u KUD-u u našim prostorima gdje isto svakog dana vežbaju i održali su se. Bravo. Baš lepo. Ali verovatno je ono kulturno-umjetničko društvo da bi opstalo i da bi eto, bilo ovako uspešno koliko je vaše kulturno-umjetničko društvo uspešno, mora da ima podršku nečega. Da, ko vas onako najviše podržava, ko je uvek uz vas, ko vam daje nekako vetar u leđa da budete svakog puta, svake godine, svakog mjeseca što bolji i bolji? Pa najveću podršku imamo od opštine Kosovska Mitrovica i od našeg predsjednika, gospodina Aleksandra Spirića. On je uvijek tu za nas i izlazi nam u susret i što se tiče finansijski i što se tiče podrške. Tako da najveću podršku imamo od same opštine. Odlično, pa to je baš nekako i lepo da eto ima ko da vam pomogne i da uvijek imate na koja vrata da pokucate i da postavite razna pitanja i da potražite neku pomoć kada vam je najbitnija, a verujem da i tekako vam je potrebna pomoć jer 120 godina da opstanete i tekako treba eto, volje, truda, rada, ali svakako i rezultata. Da, i ulaganje. I ulaganje, naravno, bez toga ništa sama, eto ko zna nošnja koliko je skupa, a treba vam ko zna koliko takve kombinacija, svaka igra ima neku drugačiju nošnju, pa treba nekoliko kolekcija tih nošnji, tako da eto, to je dovoljno skupo da ne pričamo koliko koštaju putovanje, koliko koštaju hoteli i ostale stvari koje su bitne za jedno kulturno-umjetničko društvo. Međutim, da bi opstali narednih godina i verovatno imate planove šta ćete raditi u narednim danima, mjesecima i godinama i
Eto, samim tim ide moje sledeće pitanje, to je kako i na koji način će Kulturno-umetničko društvo Kosovski Božar funkcionisati u narednom periodu i kakvi su vaši planovi? Pa sada se spremamo za godišnji, veliki godišnji koncert, posle kratke pauze što se tiče ovog COVID-a i tu smo imali malih nekih oscilacija. I sada se pripremamo, koncert je 10. decembra. I tu će nastupiti sve grupe, od najmlađih do najstarijih veterana. Bravo. I tu ćemo se prikazati na najboljem mogućem svetlu, pripremamo se svakog dana, trudimo se da na najbolji mogući način posle toliko godina prikažemo šta je ono najbitnije. Što ste to, toliko ste se trudili u zadnjih nekoliko godina, toliko ste verovatno i vežbali da bi nam eto sve to prikazali na tom koncertu. Da, dođite, čekamo vas 10. decembra. Sigurno dolazim. Da sigurno dolazim. Zajedno. Međutim, kada se tvoj dan eto, završi, kada se završi proba, kada više eto, nemaš neke obaveze u kulturno-umetničko društvo, kada eto, trebaš da se posvetiš sebi, da imaš više vremena za sebe, da li imaš slobodnog vremena? Jer sama si rekla da nekada kada su koncerti, kada se približavaju, da ste tokom čitavog dana na probama i da to je i takako mukotrpno i takako je nekako, svi ste zauzeti, sve je to nekako drugačije nego inače. Međutim, da li imaš vremena za sebe, da li imaš nekada da sedneš sa svojim prijateljima, da popričaš, da se vidiš, da završiš neke druge poslove, bilo da radiš negde, bilo da eto, završavaš neke svoje privatne obaveze. Naravno. Kako stojiš sa tim? Ili imate vremena? Naravno, uvijek ima vremena za sve u životu, tako da i za izlazak i za provod, druženje, šta god, sve se stigne. Znaš šta, ja u mojoj emisiji sam imao do sada sportiste, imao sam ljude koji su veoma uspešni na fakultetima, imao sam ljude koji su umetnici, koji su pevači, koji su glumci, itd. itd. I svakog sam pitao ovo jedno pitanje, a to ću pitati i tebe. Kada bi nešto mogla da promeniš, da li bi promenila i da li bi ponovo bila deo kulturno-umetničkog društva ili jednostavno bi se potražila u nekoj drugoj sferi? Sada ponovo da imaš nekih 5-6 godina koliko si imala kada si došla u KUD, da li bi ponovo došla u taj KUD ili bi jednostavno nešto promenila? Pa ne bih mi ništa menjala. Folklor je nešto što mene ispunjava, kao što vidite, i ja radim sa dečicom i to je nešto što me ispunjava, to je nešto što volim i svakog dana sam maksimalno posvećena tome. Jednostavno, to je deo mene. Odlično, znači ništa se ne bi menjalo. Takav sam odgovor i očekivao, takav mi odgovor svi daju, ali uvek volim da postavim to pitanje. Međutim, verovatno vaše kulturno-umetničko društvo ima društvene mreže i pratite ostala kulturno-umetnička društva na društvenim mrežama i onda vidite kada ima negde koncert ili vam neko pošalje poruku, verovatno neko od naših građana želi tada da vas pohvali ili da jednostavno ima neko pitanje koje bi želelo da postavi eto, preko društvenih mreža, pošto je to danas i tekako popularno. Međutim, postoji jedna stranica na baš društvenim mrežama koja se zove Enciklopedija i na toj društvenoj mreži svakog dana izbacuju razne informacije, razne zanimljive činjenice, razne stvari koje su eto bitne za čoveka i nešto što može eto da ga zabavi, pogotovo ovim večernjim terminima kada eto mi sada ja radimo emisiju. Tako da ono što je eto meni sada bitno, okej, bi bilo da možda nešto novo naučimo od ove stranice. Večera sam ja dosta toga naučio o Kulturno-umetničkom društvu Kosovska Mitrovica. Pre emisija sam znao da ima dugu tradiciju, ali nisam znao da ima 120 godina dugu tradiciju, što je i tekako neka impozantna brojka. Međutim, ajmo da vidimo šta će nas Enciklopedija večeras da nauči, jel može? Može, naravno. Ajmo da vidimo. Evo, ovako sama će to reže da pusti malo krupnije. Evo ga. Kaže, u proseku 6,2 miliona posetilaca Oktoberfesta popije oko 6 miliona 940.600 litara piva. Jel voliš pivo? Pa, da. Slobodno kažem, da. E, tako je, tako onda ovo je pravi festival za ljude koji vole pivo. Kaže, na ovom festivalu se također popije 79.624 litara vina i 32.047 litara šampanjca. Znači, ovde se pije samo tako. 222.725 litara kafe i čaja bude popijeno, kao i 909.764 litara vode i limunade. Znači, ovo se pije sve i svašta. Da, eto vidiš, to je Oktoberfest i tekako bitan događaj u jednoj godini. A puno toga sam vidio na društvenim mrežama, razne snimke, tu je razna dešavanja postoje. Tako da eto, čim je tamo lepo, verovatno ljudi voli da popiju zato što je to tamo i tako prikazano i tako lepo. Ajmo da vidimo dalje. Kaže, evo, ekonomija Katara se nekada zasnivala na biserima. Da, Katar je druga najravnija zemlja na svetu sa najvišom tačkom od 103 metara nadmorske visine. Eto, poređenja radi, Mitrovica ima nekih 500 metara nadmorske visine. Eto, najviša tačka u Kataru je samo 103. Tako da, eto, koliko smo mi dosta višlje. Kaže,
Ajmo da imamo dalje. Kaže, samo 15% populacije ove države čini lokalno stanovništvo. Ostatak su stranci. Zanimljivo. Zanimljivo, dajte kako. Nafta i gaz čine 60% BDP-a ove zemlje. Također je jedna od najbogatijih zemalja na svijetu. Logično. Eto, nije ni čudo čim, eto, samo 15% populacije tamo lokalno, svi su stranci gdje dolaze ako tu nema para. Ajmo da vidimo dalje. Eto, kaže, tetovaže su se koristile i u drevnim vremenima. Voliš tetovaže? Pa da. Eto, antički Grci su ih koristili da obeleže špijune. Eto, zašto njima tetovaža. Danas je to kao modni detalj. A, Rimljani su ih koristili za označavanje robova. Maori su ih koristili kao simbole porodične loze. Eto, to je zanimljivo. Žene iz Ainu naroda u Japanu su koristile tetovažu kao preduslov za brak i život posle smrti. Eto, to su neka razna dešavanja i eto, razne neke činjenice koje nam dolaze iz čitavog sveta. Tetovaže su danas opšte nekako poznate popularne. Ja mislim da danas svaka druga ili treća osoba ima neku tetovažicu. Tako da, eto, neki danas modni detalj, a nekada baš tako i nije. Ajmo imamo za kraj, da li režija ima još eventualno jednu fotografiju? Ako ne, možemo preći dalje. Ima. Ajmo da vidimo samo još ovu objavu. Kaže, Severna Koreja je jedina zemlja koja ima sopstvenu vremensku zonu. Severna Koreja je poznata po mnogim drugim stvarima. Znaš da je tamo totalna diktatura, da jednostavno ljudi nemaju internet. Mi smo navikli na internet i celog dana sam mislim na internetu. Oni tamo nemaju internet ili eventualno kažu da bi imali internet. Mora vlast da se pita da vam daju posebne dozvole, posebne provere da biste vi imali internet, tako da je teško imati internet. Ali eto, oni koliko su čudni, oni imaju svoju vremensku zonu. I eto, nekako su totalno drugačiji od ostatka sveta, što eto, danas to možda toliko i nije normalno. Eto, Sanja, to je ta stranica. Verovatno kada budeš imala vremena zapratit ćeš ih, nešto ćeš novo naučiti, ali ono što je mnogo bitnije, ako budeš jednog dana učestvovao u nekom kvizu, sigurno ćeš eto možda dobiti pitanje sa ove stranice, onda ćeš da znaš to, taj odgovor na to pitanje, sigurno će bude to sam učila kod Filipa. Tako da hvala ti puno, baš mi je bilo drago da si učestvovala u mojoj emisiji, baš mi je bilo drago što si približila i meni, ali naravno i našim gledocima, kako izgleda jedno kulturno-umetničko društvo, kako funkcionišete, koliko dugo postojite, kako izgleda kada putujete do Crne Gore 12-13 sati, a vama to bude sat ili dva. Tako da želim vam što više uspeha i nadam se da ćeš uskoro doći ponovo kod mene u emisiji, da ćemo ponovo pričati o nekim tako lepim temama koje nam dolaze iz naše kuda. Hvala tebi, Filipe. Nadam se da i tebi bilo lepo sa mnom kao i meni. To je to. Da. Vidimo se nekog narodnog puta. Da, nadam vidimo se. Bilo je odlično. Hvala ti puno. Eto, poštovani gledalci, toliko za sada. Mi idemo jedan blok reklama, onda se vraćamo ponovo u studiju i nastavljamo sa drugim delom emisije. Zato ostanite uz nas, ne minajte kanal. Za 10 minuta se ponovo gledamo. Tako da, budite uz nas. Poštovani gledalci, evo stigli smo i do drugog dela emisije za večeras. Večeras ćemo pričati o onoj zanimljivoj državi. Ova država je nekako dosta daleka od Srbije, ne možemo tako lako stići do ove države, ali po svemu sudeći ova država možda bude i tekako zanimljiva i tekako popularna. Večeras ćemo pričati o Japanu. Japan ima dugu istoriju, ali samim tim ta njihova istorija je vezana za mnoge zanimljivosti. Neke od tih zanimljivosti ćemo eto saznati večeras. Kažu tako da u Japanu je pismeno gotovo 100% stanovništva, preko 70% Japana su planine, a cela država ima preko 200 vulkana. Ako ostavite nekome eto, bakšiš u kafiću ili u restoranu, to će se smatrati velikom uvredom. Inače, u severnim delovima Japana, gde pada sneg u velikim količinama, putevi su sa grejanjem, tako da led i taj sneg koji pada na putu zna da bude veoma lako otopljen, tako da eto, to govori koliko ova država na neki način moćna, ali samim tim koliko ima novca, pa čak eto da greje puteve i da na taj način topi sneg. Inače, kažu da u Japanu ima oko 80.000 ljudi koji su stariji od 100 godina i od toga su čak 88% žene.
Većina japanskih škola kažu da nema domare, ali umjesto toga učenici obavljaju čišćenje kao deo zahvalnosti školi i učenju koje su, i znanju naravno, koje su stekli u toj školi. Također kažu da Japan ima više od 70 različitih ukusa fante. Najstarija kompanija u Japanu se zove Kongo Gumi i poslovala je neprekidno od 1428. godine pa sve do 2006. godine. Inače, Japan se sastoji više od 6800 ostrva. Inače, za njih također kažu da su Japanci navijači koji su nakon utakmice na svjetskom prvenstvu 2014. godine u Brazilu počistili stadion, zato što su ga ispraljali zbog raznih stvari tu koje su unosili na stadion, pa su željeli na neki način tako da se oduže Brazilcima i da očiste čitavi stadion. Inače, kažu da japanska železnica zapošljava ljude koji imaju razne zadatke, a među tim zadacima je da na neki način smanje gužvu na tim železničkim stanicama i kažu da su veoma uspešni u tome. Također te japanske železnice kažu da su se javno izvinile 2018. godine svojim putnicima jer je voz kasnio samo 20 sekundi. Zbog tih 20 sekundi kažu da je mnogo direktora i mnogo radnika japanske železnice dobilo otkaz, a među njima je svakako bio mašinovođa koji je opravdanje za tih 20 sekundi kašnjenja pripisao da je imao malih problema sa lokomotivom i da jednostavno je to bio problem, međutim tomu nisu uvažili. I samim tim kažu za sam kraj da u Japanu postoji više papira za stripove nego što ima toalet papira. Tako da Japanci su itekako poznati po stripovima i itekako vole da čitaju stripove, ali jedno što je bitno, zanimljiva činjenica da je neko malo to izmerio i shvatio da više ima stripova nego toalet papira. Tako da poštovani gledaci, mi smo stigli do samog kraja večerašnje emisije. Nadam se da vam je bilo lepo, nadam se da ste nešto novo saznali o istoriji kulturno-umetničkog društva, ali i o njihovim planovima za budućnost. Tako da vidimo se uskoro sa nekim novim gostom ili gošćom, a do tada svakako ne menjajte kanal i budite uz nas. Laku noć i prijatno!